djevojčice, dobrodošli u moj novi video gdje ćemo danas da igramo sa mojim drugom. Dobio on Star Pass. I ajmo da započnemo, igramo game. Showdown, ajmo showdown. Showdown, ok. Uzmi showdown. Duo. Ajmo, krećemo. E, ja sam ili bit? Možemo mi još malo da sedem? Može, da sedem. Da sedem malo. Po meni se ti ne vidi koliko mislim. Meni nije krenulo. Ne znam što. Preko ovog naloga mi uvijek nešto bagije. Evo sad si. Ajde, dođi. Ćemo mi dođu ove kutije. U blagu što bi neki rekli. Ja ću pave rapove, tako god oči. Ja ću sad da napunim svoju kutu da skočim. Ajde, dođi ovdje kod mene, neko me ubije. Čekaj, sad ću ja nju da ubijem, najvjerovatno, pošto imam super. Da, ubit ću ovo. Gdje si bura? A ne, omašio sam ga, da li je moguće? Ne, beži mi ga. Ubi mi dva. Da, minus tri. Ma nemo! Dobro, neću ovog više da koristim. Nemo. Koga da uzmiš? Ajmo stuva, stuva je dobro. Dajmo. Vidi. Bio neki debeli čovjek na tebi. Baš debeli. A vidi, zoveš se Mata Pro. Pa da, ja sam Mata Pro. Znači, ne znači ima. Jeste li snimate? Pa da, snimamo. Jo, ja volim ova puća sad. Tako je. Opa, mile. Ljube! Dobro, aj nećemo više šutim. U životu nisam izgubio ovoliko puta. Dobro, šta hoćeš? Hoćemo brobol. Dobro, koliko da uzmem ljubim? No, ajde igraj više. Rekao si mime dva puta i nema neko. Ajde da. Boka ću ajde. Jeste čuo naši glasovi ljudi sad? Da, čuje se. Ja sam mislio, to se ništa ne čuo. Pa čuje se, pa šta druga da je? Adam, Zinlik se nazvao Adam. A se zove... Ti se nazvao Aci. Pa tako je ime. Pa kaj ja sam se da je Aci? Ajmo, da damo go. I ja branim. Nemoj braniti, pomagaj, bruže. Ja hoću da branim. Daj. Evo, evo. Ubio si nekoga. Dobro, to. Ajde, sad možeš da daš, mislim. Vidiš šta radi. Dodaj mi. Tako je. Čekam. Dajem, puci. Brani me. A ne, ništa. Dobro, ništa, ajde, sad ćemo. Sad ću četam da dobro. Četam će opet. Bravo za četama. Like za četama, ljudi. Like za četama. On je sigurno Rusin. Četam je Rus, sigurno. On je Ukrajinac. Nemoj da je Ukrajinac, onda ako je Ukrajinac, beš toga. Sad neki drugi game. Ajmo da pravamo basketbol. Jao, ja to ne volim, lajko. Nikad nisam igrao, ajmo da ga vidim. Da, teško je, znaš koliko je teško dati koš? Sad ćemo da vidim. O, šta je ovo? Hohohoho, ne, sam. Dima, a ti si? Dima, pože. Di Marija, a vidi ove zekone, pa nemaju oni pojma, neće nam dati... Dodaj meni. Čekaj, prvo da dam kus. Dodaj meni. Ne! Pa daš kus. Kako, kakav mat. Dajde! Ne, za malo. Šta, ne ime zeski da od Dima neće da mrda. Dima neće da vreda, ali neće da brani koš. Da brani koš. Koji je brani? Evo ga! Ne! Koliko teško! Dima! Dima! Dade Dima! Dva poene da. Ja ponekad dam trojku, znaš. O sad? Ja dvojku. Ajmo! Prebacuj! Ajmo, idemo trojka. Daj meni. Ne, za malo trojka! A vidiš što sam ja stavio? Šta? Pojde nisam stavio.
A šta, što nisam stavio bolj naš tento? Evo ja, evo ja. Ama kao kule. Kad bi trojke. Pa ne možeš pola terena da daješ, Giren. Evo, idemo, idemo. Daj koš! Ne, daj, rekao sam ti da te. Evo ti. Ti si vidio? Okrenuo sam se ovamo, teo sam da ti dodam. Da, imali smo. Znači, mislim, ja sam samo šorcem oblačio. Znači, kako sam da... Znači, ajmo, ajmo, ajmo. Da li je real? Dobro, sad će Dima, Dima, ide Dima. Kakav, pa Dima. A ja dao kraj. E sad dajmo, zapratite Ljubena za Dimu. Dima. Vratovi Rusi, pametni. Ajde, igramo. Hoćemo opet basketball, baš je cool. Da, ali ja neću ovaj skin, brawler kako se. A joj, poko se zove. Hoćemo ovo. Najde, bio, ali ajde, odveri jedno pa... Ja čekaj, koji ti imam? Ovo ništa nema. Ano nema. Još imam li? Ne još nema. Ja se više nema, ne moram. I poslije ću da dodam onaj suju što smo snimali. Da, dobro. Ajde. Vidite, tu kod njega sam kući, kod njega je bro. Oj, dobra je ova, brate. Pogled koliko je uren. Pogled ti ovo. Ja mogu da gađam i skidam još broći. I usporio sam ga, ladno. Još dobro je ovo. Da. Vidi ovaj. Aj, čuvaj me, vas. Aj, čuvaj me. Kako ga nisam pogledio. Mrada. Evo, sad sam mi bar usporio. Ješ i psova. Rekao sam samo smrada. A to nije psova. Ne bi ja psova, pa nisam ja ovdje neki... dobro ova, dobro. Ajmo da igramo, ja sam vlastio, ti si. GG, GG Ljuben, GG. Ne, ja ne znam da što ti znam. Što? To ne znam ni ja, Buraj. Ova uvek ima super, idi. Ajmo i ove, rešit ćemo ih lagano, vidi se da nisu normalni. Ovi igraju ko partizanovci, nemaju ništa pojma. A ko bi partizanovci igraju dobro koša? Zvezda ti ne zna, pobedili smo 11 razlika. Eto, sad ti prizvao nesreću. Neki Arab nam dao gol. Mašala, mašala. Mašala, idu i Arabi ovo igraju. Pozdrav. Ajde, ja bro. Pozdrav. Ne da, ne da, ne da. Aj, dobro. Pozdrav. Arabima. To možda te taj upravo gleda na YouTube. Taj Arab. Nema šanse da me gleda. Pa ne bi me razumeo. Da li je realno? Ajde, Arabi se došli. Vidi da Arabi. Neću ja ipak ovog brolera. Ima malo čelka. Dobro, koga će mi? Oš ja dužim to. Ko je? El Bito. E, ajmo da... Imaš nešto ovdje. Dobro, šta? Koji ćemo game mod? Oni znam. Ajmo opet to basket mi se sviđa. Da, ne ti sviđa. A čekaj, ne znam koga da uzmem. Ne, ajmo neki drugi za video. Neki drugi. Da, ne... pa brate, neki ljudi samo basket. Da. Hoćemo bounce. Ja ću ovdje novi štolici na sobom. A neću da se čuješ, da, ajmo. Igramo jam grab. Bezac. Ja, vidi čokoladna mapica! A bože, igramo protiv nekih. Tutti frutis. Tutti frutis. Idi, idi, dio, dio. Ovo je onaj friend, znaš ga. Njega Vuk ima. Joj, ne, taj. Da, ja njega mrzim. Previše ima ovih kjelta. Da, pobedit ćemo se čekati. Svi će kažu, ovi smo oni. Samo da znate da mi nismo nubare, nego su ovo broj igrači. A mi igramo s nekom nubarom, teškom. Teško. Šta je ovo? Da si ti realan, druže. Šta? A ovaj friend. E, nek si čutko. To, ubiga. Kod mene su svi gemovi ljudi. Bravo. Pobedit ćemo se gledati. A samo da se skriješ to. Ti. Vi uzimajte, ne, nemoj me udariti, please, dobro. Nemoj me, opa mi je. Kutite ga, kutite ga.
Ja ti odpaljam ovo. E, sad ako me ubiju, ubiju. Ne. Ide gdjemo... Moramo da ubijemo. Evo, primi. Šta je? Hoćemo show da vidimo. Šta? Hoćemo show da vidimo. Duo. Brate, neću više show da mi. A šta hoćeš? Ajmo hajs. Nismo. Ajmo hajs. Ali za njega je dobar Barley, zato što on baca preko zidara. Tako da će uđeti da... Ne uzmi ti imaš onaj skin za Barley. E da, uzmi ga. A ja ću da imam. Hehehe. A ne, moram da ga stavim skin. Imaš u šeku skin? Pa imam, to sam dobio bez... Ne vezu, gdje imu će ti biti skin? Pa dobro da imam neki dobar, ajde. A dobit ćemo ti trofeje. Vidi ga Boban. Koliko skin igramo? Sa Boban. Viš da su i oni. Another round.